I stonotenisa radničkog Aleksa Gacev je napravio pravi podvig u ovoj godini i prvak države i pobednik najvažnijih turnira top 12 i standardni seniorski reprezentativac Srbije postao i drugi na zvaničnoj rang listi Stonoteniskog saveza Srbije, priznaćete, nije malo i veliko mi je zadovoljstvo što je naš i vaš gost Aleksa Gacev. Aleksa, dobrodošao u svoj Pirot, eto, pronašao si vremena da se vidimo. Hvala puno na ovakvoj najavi pre svega i bolje vas našao. Nisam preterao, krenut ćemo sad od kraja, turnir top 12, kada sam video izveštaj, 11 fenomenalnih pobjeda, završetak sezone i snova, čisto kao suza. Naravno, mogu kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam osvojio ovaj turnir, s obzirom da prvi put osvajam ovaj turnir u seniorskoj konkurenciji. Iako mi je skor bio 11-0, bilo je jako teških mečeva. Nekoliko mečeva sam dobio u odlučujućem setu na razlici, čak sam u jednom meču i spasao meč loptu. Tako da je bilo jako teško i naporno, ali sam ostao miran i fokusiran i koncentrisan na svoju igru i mislim da je to bio ključ osvajanja turnira. Jeste. Fenomenalan uspeh. Pokušat ćemo to da dočaramo gledocima. Ajde da kažem, koji je meč bio najteži? Gde si spašao tu meč loptu, najteži protivnik? Pa mogu da izdvojim dva najteža meča. To je bilo protiv mog bivšeg saigrača i druga Nikole Marinkovića, gde sam u petom setu slavio rezultatom 15-13. Znači svaki poen je bio težak i naporan, a drugi meč sam gubio od Dimitrija Pavlovića, koji je naš dobar junior. Tu sam gubio, u odlučujućem setu sam gubio rezultatom 10-9, gde sam tu spasio meč loptu i slavio rezultatom 12-10. E sad, ja nemam taj papir, tu grafiku, ali će mi gledoci verovati na reč Aleksa. Samo jedan momak iz Požarevca, iz stonoteniski klub Radnički, sve ostalo su igrači iz Vojvodine ili vojvođanskih klubova? Da, tako je. Pa, dobro je poznato kod nas da se stonoteniski tenis inače igra u Vojvodini. Tako sam i ja, kad sam bio klinac, ja sam isto prva godina sam otišao za Zrenjanin, gde sam bio dve godine, pa sam posle toga nastavio dalji put za Nemačku. Hoću da kažem gledocima koliko je teško doći do vrha. Sad gledam tu zvaničnu rang listu, drugi si iza Levajca, on nije učestvovao na turniru top 12, ima manje poena od Alekse, ali ima neke međunarodne poene. Ovo je važna godina, pobedio si Dimitrija Levajca na prvenstvu države. Tako je, to je moj najveći rezultat možda za ovu godinu. Postao sam prvak države i u četvrtfinalu sam se sastao sa Levajcem, gde sam gubio rezultatom 9-2 u poslednjem setu i uspeo nekako da preokrenem u svoju korist. To je fenomenalno. E sad, prvak države u singlu, a ako pogrešim ti ćeš me ispraviti u muškom dublu srebro, u miks dublu bronz. Tako je. U muškom dublu smo bili drugi, izgubili smo u finalu, a u miks dublu parovima smo bili treći, bronzana medalja. Pretpostavljam da si prezadovoljan. Naravno, prezadovoljan sam celom ovom godinom, mogu da kažem da mi je ovo možda i najbolja godina u karijeri, što se stonog tenisa tiče. Bio sam, kao što smo rekli, prvak države, osvojio sam top 12, bio sam drugi na Balkanskom prvenstvu u pojedinačnom i treći smo bili u ekipnom delu na Balkanskom prvenstvu. Gde je održano to Balkansko prvenstvo? Balkansko prvenstvo je održano u Albeniji i u Bugarskoj. Sad malo o Nemačkoj, tamo stičeš važno iskustvo, nije to prva Bundesliga, ali vidi se koliki je tvoj napredak, da podsjetimo koji klub i koliko si zadovoljan svojim igrama u Nemačkoj. Pa ja sam ove godine promenio klub, otišao sam u isto treća liga, Lampertheim je ime kluba, gde smo, sad nam je gotova polusezona, ne može biti bolje bukvalno, zato što smo 9-0 nam je skoro, znači 9 pobjeda, nismo izgubili ni jedan meč,
I mislim da smo, ako nastavimo ovim tempom, u drugoj polusezoni ozbiljni favoriti za ulazak u drugu ligu. Nemačka velesila u ovom sportu, pretpostavljam da može mnogo da se napreduje, da si susretao velike asove. Tako je, trenutno i igram i treniram sa tim velikim asovima koje sam nekad gledao samo na ekranu i jako mi je drago zbog toga, malo je neverovatno, ali istini to što kažeš. E sad, ono što bih ja izdvojio kao najveći uspeh, ovi rezultati dođu i odu, ali kada poštovani gledalci neko u sportu obuče dres sa državnim grbom, to je, ja verujem, ostvarenje snova, ti si, a sada mogu da kažem, već postao standardni reprezentativac u ovoj godini. Naravno, mogu da kažem da je, da mi je velika čast što branim boje Srbije i što igram, što sam zaigrao za reprezentaciju. Do sada sam odigrao dva velika turnira, to je Evropsko prvenstvo u Švedskoj i također Mediteranske igre u Alžiru, gde smo uspeli da dođemo do četvrtfinala, što je jako veliki uspeh za nas. Ja kao Piroćan zaista sam bio ponosan kada je bio onaj direktan prenos koje je Kosovo praštao, Krakaševica je da otpraštao, pa tvoj meč protiv Francuza, Gozija, gde sam se radovao svakom poenu, tek onda vidimo koliko su to veličine u stolnom tenisu, jedan od najatraktivnijih sportova na svetu, polako krade šou, iz meča u meč si, čini mi se, sigurniji i bolji. Tako je, samo tako se stiče neko iskustvo kroz te jake mečeve i to. Ja sam tad igrao protiv Francuza koji je bio u svoje vremenu 10 na svetskoj rang listi, tako da je to jedno preveliko i prelepo iskustvo za mene i samo tim putem može da se ide ka nekim većim rezultatima. E, Aleksa, sad kad razmislim, Pariz nije daleko, naravno. Kažu u svim sportovima konkurencija žestoka, znate koja je najbolja u stolnom tenisu? Kinezi, njih ima na milione i milione registrovanih igrača, dobro, kada igra reprezentacija, kada se igra ekipno, druga je situacija, pretpostavljam da je sada to neka želja, Dimitri Levajac, ti, koja je još tu u reprezentaciji, jedna nova generacija se stvara, negde se nadamo da izborite plasman na olimpijske igre. Tako je, ništa nije nemoguće. Iskreno i mi se nadamo, s obzirom da je Dimitrije Levajac inače izborio, na prošloj olimpijadi je izborio učešće za olimpijadu, tako da ove godine, ja mislim, su kvalifikacije u maju mesecu, tako kvalifikacije za olimpijske igre, tako da spremit ćemo se i daćemo sve od sebe. Šta te još očekuje od tih kvalifikacija, koje su to velika takmičenja u 2024. Pa trenutno igraću ove turnire što se boduju za svetsku rang listu, a trenutno mi je glavni cilj ta liga koja počinjemo sredinom januara, nam počinje prvo kolo u drugoj polusezoni i trenutno nam je cilj ulazak u drugu nemačku ligu. Čestitam od srca, ja ću ovde da stanem, poštovani gledoci, rekli smo sve ono što je najvažnije, a nije malo uspeh, zaista vredan pažnje, zato sam rekao da je Aleksa Gacev obeležio ovu sportsku 2023. godinu, praznici ti već posle Božića odlaziš, sada malo i s porodicom, poruka za mlade ljude, eto, ti si verovao, mnogo energije, pretpostavljam i mnogo odricanja, ali to je jedini način da se uspe u sportu, da se veruje i da se čovjek odriče neke stvari, to je put uspeha, ja bih rekao. Naravno, jeste, to je, kao što kažete, put uspeha, najvažnija je ta neka upornost i rad i naravno odricanje koje po meni donosi rezultate na kraju i na kraju se isplati. Na kraju se isplati. Ne znam kako je meni lupalo srce kada sam gledao onaj direktan prenos i kada vidite naše ljude Piroćance i ne navijamo samo za Aleksu nego i za Milu Đorđevića, Uroša Mijalkovića, za Ognjena Antića, oni su najbolji reprezenti pirotskog sporta. Aleksa, hvala da eto provedeš lepo ove praznike sa nekim starim drugarima, sa porodicom i mnogo sreće u narednoj godini.
Hvala puno i vama, ja želim srećne božićne i novogodišnje praznike i sve najbolje u novoj godini.